Evo nas. Znaš, deda bio kapetan brodova, ono, vrati. Mare, hvala ti. Ne znam šta bih rekla, nisam nešto puno ispratila, ali odlično. Marina na izložbu ovih dana biva jako često i ispratila ih jedno 7-8. Tako da najveća je Mare, ljubimo te puno. Privodimo polako našu emisiju, kraju imamo još 7-8 minuta, tako nešto. Da li može neki nastupi mogu da se očekuju, nešto da se dešava? Eto, imala si priliku i da tu bude i Beovizije, X Faktor, znači pred publikom, nemaš problema. Ali, ili imaš, čekaj. Ipak voli Billie Eilish ljudi, ipak sad to diskutuje. Ne, oni Billie Eilish. Ja sam recimo, to je interesantno, kad sam imala sve to na X Faktoru recimo, gde je bilo ne znam koliko ljudi, znam da ide na TV-u, to ide live, meni to nije bio tolik problem. Ali kad je nešto intimno, tipa malo pred sam je pitala da će nam pevati i tako to. I kad znam da je mali broj ljudi, meni pritisak raste. Mislim, ne da ne mogu da pevam, daleko od toga, ali prosto mnogo razmišljam, tad ne mogu da se opustim nekako. I znam da kad sam bila klinka, kad sam prvi put pevala na televiziji i došla kući tog dana i mama prepričala to Ćaletu i sad kao, e, znaš, pevala i sad ovaj kao, aj tata da čuje. I ja sam stala ovako, počela se i ne mogu. A kao tog dana sam pevala, znam da će to gledati na televiziji, ne znam koliko ljudi. I kao, to mi nije problem. Ili reflektori, bina, to je sve okej. Ja s kamerom, ono, ljubav na prvi pogled se desila jako rano. Ja ih uopšte ne doživljavam sada, ja kao da sedim sa vas troje ovdje i pričam, ali... Pijem kafu, pijem rano. Ne, ovo je drugo, mislim, nemam problem s kamerama u tom smislu. Ja stvarno i volim kameru i mislim da se kamera... Van telesno iskustvo. Ali nije to. Nego što kažem, što tiče nastupa, nemam... Mnogo mi je teže da pevam kad je manji auditorijum. Gdje si nastupala možda ovako da možeš da nam kažeš? Pa recimo, ono što je bilo interesantno je Exit pre sad već dosta godina, posle X Faktora. To je bila jedna od nagrada koju sam dobila, koju su mi tada dali ne znam ni kako u okviru tog koncerta, ali bila sam na mainu sa bratom. I nisam imala, pošto sam otišla iz Srbije krajem 2014. i nisam bila tu 3 godine. Napravila sam pauzu, izgubila se ono sa scene ovde i mislim da sam sve to što sam mogla tada iskoristim kao taj zalet, jel te, posle X Faktora, eto, nisam uradila i onda sad idem iz početka, evo, već godinu nešto dana i to sam krenula da radim za vreme korone, kad ne može ni da nastupaš ono. A šta se meni dešavalo kroz karijeru? Pazi, od 98. u 98. u decembru izlazi mi album Short i ja Full Moon, izlazi nam album, kreće bombardovanje, znači popušimo priču. Izlazi Keško Lica, Hip Hopium 1, brate, 2003. izlazi album Sablja, brate, popuši priču. Doduše Keško Lica je... Eksplodirala je to, brate. Eksplodirala baš zbog Sablje, generalno. Da. Jer je bukvalno pisala... Mentalitet je. Ali... Kališ, onda taman tog leta, brate, zovu me Trika Čekin, ono, treći kanal, imali su ono celo leto na plaži, ludilo, puštio Keško Lica u svakom kafiću, ono, klubu, u cik-cak, cela Crna Gora. I dan danas? Dolaze, brate, spakuju me da idem u vojsku. Ja rekao, ljudi, ono, ceo život, brate, sanjam ovaj album, rekao, izbacio sam ga, krenulo mi, rekao, aj za 6 meseci, ono, sljedeći rok da upadnem. Ne, brate, sad. Odem u vojsku, brate, Kališ. Koliko si bio? Pa ono, 9,5 meseci, 8,5 meseci. Uvodite opet, o, molim vas. Onda, burazerujmo, ima dalje. Aj, brate, mili, to je izašlo, ono, a taj album niko nije skapirao. U datom momentu, kao vidi ga ljakse, kao šuškave, treše, Air Max, kao vidi ga ljakse. Sad ono, cela država fura Air Max, šuško, trešu, nema veze. Sljedeći album, šta je bilo, nemam pojma, Hip Hopium 2, ne znam ja šta je bilo, 2008. Evo sad izađe Hip Hopium 4, korona. Znaš, non stop mi se dešavaju te neke stvari, neki rikvirci non stop idu. Mnogo toga treba da se desi da bi se, ne bi ja to da nazovem, nisam tako sujeveran, kao da bi se poklopile zvezde. Ima mnogo eksternih faktora kao i internih kod artista i šta se njemu dešava. Mogu ti kažem, na celom tom putu, pošto ja sebe volim da nazovem, znaš, kažem, ja sam mesec, ovi ostali nek budu zvezde. Znači, brate, vidi, zvezde su se tu ispoklapale. Jako. Ima smisla.
A ti, Rije, si nastupao neđe? Hoćeš li nastupati neđe? Ba slabije. Nije mi to nešto radilo, naročito, znaš, kao... Da. Nisam nikad ni radio kao muziku za klubove, naročito, znaš. Radio sam ono street rap, ovaj... Daj shout out, brate, daj shout out, ortaku. Ovaj, ne, apsolutno, shout out za Mitrovicu, ovaj, i brata mog na Zelengori, Vuleta. Ljubite, brat, si je sumnik. Ovaj, i sve njih tamo, ovaj, što 3 su... 3 minuta. Znaju gde su, ovaj, njima je tamo najtopliji, ali su braća jako cool, tako da, ono... Brate, kažu mi da se špic po zatvorima gleda jako... Da, i meni se to ti rekli. Ubacili su tu i tamo, Total TV, ono... Znaš, pa se gleda, brate, znaš, morat ćemo da uradimo malo jači sadržaj. Da, generalno, treba tim ljudima olakšati, brate, baš nije lako. Nije da ja znam, ali čuo sam, eto, da im nije baš lako i da, ovaj, treba im olakšati i poboljšati im uslove. To sam teo samo da kažem. Dobro, jasno. Ovo je moj društveno, ovaj, angažovani moment. Da, reci apel jedan lagani. Dobro, jel možemo da očekujemo nešto od vas sad, da najavite, možda neka reklamica? Muzika za brojanje para. Kec je sada na svim streaming platformama. Dvojku sam razmišljao da izbacim, ali sam nešto sad u fazonu da se možda koncentrišem ipak na singlove, zato što cenim da masa nije više toliko zainteresovana da preslušava cele projekte, jer u ovom brzom vremenu naš ljudi ni nisu toliko zainteresovani da to toliko dugo konzumiraju, nego samo ono što ih radi. Tako da, ono, vidjet ćemo. Imam još strpljenja i materijala, imam još municije u šaržeru dosta. Draga? Što se moje municije tiče, ostao mi još jedan single da završim rad na EP-u koju planiram da objavim do, ajde reći ću do jeseni. One shot. Da, još jedan je ostao. One mic. Dobri su EP-evi, gledajte. EP-evi prolaze, ono, znači neko EP dosta se brzo preslušao, ono, piče, mislim, zavisi kako kod koga. Misliš ovaj app? Evo, app. App. Epo Gilgamesh, jedno lagani. To je to. Da ćemo. Ne, odlično. Stvarno, fenomenalni ste oboje, što je neče svega baš neočekivano. Ono. I vi ste. Hvala. Hvala vam na pozivu. Baš bilo lepo. Hvala nam što ste nas pozvali. Hvala za sve najbolje. Hvala što sam se pozvao. Ne, odlično si govornik, čovječe, nevjerovatno otkrovljenje. Ko bi rekao? I ja isto tebe da vidim neđe u nekom klubu, ne bi nešto vjerovala. A znaš što, skontao sam, Masa ima percepciju mene, kao vidi ga ćelavac, garant je neki ovaj, jednodimenzionalan lik. Zato sam ja pustio košu. Ali kad bi mi vidjeli algoritam na YouTube-u, Masa baš ne bi iznevjerovala. Tu ima svega od Južne Afrike do Severne Koreje. Najveći algoritam, jel se? Misliš da je sve u algoritmu? Trenutno što se tiče konzumirizma, to jest ovoga što se konzumira od muzike, dosta toga jest, znaš. Da. Ali ono, imamo i neku core publiku, ja imam neku core publiku i mnogo cenim te ljude, zato što real recognize real i ljubim svu svoju braću i volim vas mnogo i sve svoje saborce. E, ovako se udebljuje zapravo emisije, zato da kolega možemo isto, da odjavimo. Ne, htio sam kažem, brate, vidi mi rano od komarca, ko Nike. E, imam i ja. Kako sam raščešao, ono, ja brate, ispomni Nike znak. Hoće tebe. Brandiram si, brate. Hoće tebe Nike znak. Ništa, brate, vidimo se sutra, ono. Hvala vam puno, majke, bilo nam je zanimljivo. Munjo. Munjo, odvali ga još jedan put za kraj. A mi se vidimo sutra, jako zanimljiva emisija. Ja da čekam. Mhm. Mhm.